duhovi, pa 33, 43, 50, i ne vidim još uplatice. Sam postao doktor da lepoto, pentresan, pa pilotne sve da spremiš. Pa tako je da znači, uđi u zresku, jer te pa ne si ranije bijes. Popalio se po kuće. Pa malo sam popalio sve po kuće, šta je sad? Pa malo, pa ovde sam, ovde sam, pa ovde sam. Imam pravo da odem na Ravana, ili ne, ne, izvini. Izvini, prijatelju, prijatelju, imam pravo da odem na veliku rolu. Rok je dobro za kućni savjet, prvi deo je, de, prijatelji, de. Sad to,